jazrele, prvý dan proleťa. Proleťe sa svojim cvetem, svojim pticam a svojim suncem. Prosto odvratno. Ó, prošla je celá zima a ja nisam uchvatio ni jednog štrumpfa. Ale čekaj. Sva ova ogavna lepota mi je dala genijalnu ideju. Možda je proleće, ali oni mali pokvareni štrumpfovi neće dočekati leto. Miris proleća u vazduhu. To je samo prolećna groznica, bezazlena pojava. Juhu, zdravo, veliki štrumfe! Eto! Toliko o tome da je bezazlena. Izvoli, štrufeta, ovo je za tebe. Stojte! Štrufeta, hoćeš li se udati za mene? Pa, Gruberu, ja... Ne, udaj se za mene. Udaj se za mene! Štrumpovi, treba da vas je sramota. Gnjavite sirotu štrumfetu na takav način. Izvinjavam se zbog njihovog ponašanja, štrumfeta. Ali ako budeš odlučila da se udaš, mogla bi da se odlučiš za starijeg, zrelijeg, svetskog štrumfa. Pa ja... Samo pomisli, zvali bi te velika štrumfeta. Pa ja... I ne samo to. Sad moram da štrumfujem. Da sam samo 450 godina mlađi. Nema bolje klopke za štrumfetu od divnog prolećnog iznenađenja. Čim se dočepam te male plave prevarantkinje, upotrebit ću je za ono za što sam je istvorio. Da uništiš trumpfove! Ne krivim te što si se zakašljao, Azraele. Ovo je moj najbolji plan. Pomoći ću ti da pređeš preko te barice. No, hvala ti, Gruberu. Tako si jak. Gruberu? Šta? Da, veliki štrumfe. Mogu li da pozajmim tvoje sprave za vežbanje? O, naravno. Hvala. Baš čudno. Pitam se da li... Ne, prestar je. Voli me. Ne voli me. Ne voli me. Ja ozbiljno bolje da pričam sa velikim štrumfom. Voli me? Ne voli me. Voli me? Ne voli me. Evo me. Da? Štrumfeta. Veliki štrumfe, mislim da je vreme da odlučim i izaberem štrumfa za koga ću se udati. Da? I otići ću u dugu šetnju da razmislim. Kad se vratim, objavit ću svoju odluku. Samo upamti! Šta je mlado, to je ludo!
veče, Gargamele. Dolazim. Samo uđi, Štrumfeta. Očekivali smo te. Evo, šta ćeš da uradiš? Možete slobodno da idete kući. Štrumfeta će izabrati mene. Jesi ti sišao s uma? Izabrat će mene. Misliš mene? Ne. Siroti mali štrumfovi ne shvataju da su ovoga puta nadjačani. Štrumfeta, jesi li odlučila za koga štrumfa ćeš se udati? Naravno da jesam. Izabrala sam Kuckala jer je pametan. Kuckala! I izabrala sam Grubera jer je snažan. Štrumfeta, zar ne bi mogla da suziš izbor na samo jednog štrumfa? Sigurna sam da će oni to razrešiti među sobom. I neka najbolji pobedi. Ona hoće mene, Kuckalo! Ne, ja sam prvi izbor! Ma nemoj! Jeste! Izabrala je Kuckala! Ne, izabrala je Grubera! Ne, izabrala je Grubera! Idite kući na spavanje. Štrumfeta, ovo nadmetanje mora da prestane. Ali zar to nije romantično, veliki štrumfe? Kako je to sa štrumfovima?
Osjećam veliko zlo u ovom cvetu. Gargamel! Dam-ti-dam-ti-dam-ti-dam. Kefalo, šta to radiš? Naređenje velikog štrumpa. Štrumpujem crtu kroz centar sela da se Gruberova grupa i Kuckalova grupa ne bi tukle zbog tebe. O, Kefalo, mnogo mi se sviđa kako to farbaš. Tako je štrumfno. Stvarno? Da, mogu li da pomognem? Pa, naravno. Dam ti, dam ti, dam. Idi još malo u desno, Kefalo. Hvala, štrumpeta. Dam ti, dam ti, dam. Tako, a sad malo u levo. Važi se. Skabrbi, piram, piram. Mrzim, skabrbrim, tiram, tiram. Moram da skinem Gargamelovu čaroliju sa štrumfete, pre no što moji mali štrumpovi unište selo i jedni druge. Dam ti dam ti dam, dam ti dam ti dam, dam ti dam ti dam. Kefalo, šta kog štrumfa radiš? Naređenja velikog štrumfa. Ti i tvoje galamđije morate da ostanete s ove strane crte. Velikom štrumpu. I kada veliki štrumpf čuje za ovo, on će... Veliki štrumpe! Vidi, vidi, nisu li to dragi, slatki Kuckalo i Gruber? Dopuštate da vam ova mala crta stoji na putu? Meni ne stoji na putu. Ali te čekam da štrufneš preko crte, Kuckalo. Dakle, Kuckalo? Pa, Ma nemoj! Eureka! Štrumfno sam! Štrumfeta! Draga moja štrumfeta! Vidi, našao sam lek za tvoju... Gotov si! Razbiću te! Čekaj! Prestanite! Prestanite! Sad ću da te štrumfnem, bradu! Sad ću te samo! Čekaj! Prosuo se! Više meni ne slušaju! Štrumfno sam! Preostalo mi je samo jedno! Štrumfeta je sigurno već posvađala one pokvarene male štrumpfove. Ugrejat ćemo lonac vode i spremit ćemo čorbu od štrumpfova. Veliki štrumpfe! Zdravo, Gargamele. Tvom štrumpfovanju je došao kraj, veliki štrumpfe. Samo trenutak. Hajde mirno da razgovaramo. Neka ti bude, ali odavde nećeš otići živ. Dakle? Dakle? Gargamele, imam ozbiljnih problema sa štrumfovima. Da, znam. I želim da me gledaš pravo u oči. Savršeno. Ja tebi, ti meni, obojicu nas preokreni. Šta se desilo? Zamenili smo fizičke izglede, Gargamele. Ali to je nečasno. Nego šta? Nečasno! Prevarante, varalice, lažovčino! Beži, Azraele! Azraele, gluperdo jedna! Ako hoćeš da pojedeš trumfa, pojedi njega, a mene ostavi na miru. Slušaj, hoću opet da budem ti, odnosno da budem ja, Gargamel. Ne želim da ostanem ovakav. Ne brini ni ja. Kad budem uspostavio mir u selu, zamenit ćemo se. Kako? Gledat ćemo se u oči i recitovat ćemo čarobne reči. Onda me sad pogledaj u oči. Tebi i meni opet me promeni. Ne, nije to. Ala bala, pretvori me u... Jesi li se povredio? Ne pipaj me, ti odvratni štrumfe! To je Gargamel! Ja nisam ništa skrivio!
Gargamel! Kakav čarobnjak! Svi za Štrumfa! I Štrumf za sve! Hajdemo, Štrumfovi! Idemo svi zajedno! U napad! Hvatite ga! Hvatite ga! Kako meni napadaju me? Uspjelo je. Prestali su da se tuku među sobom. O, uhvatili su me! Taj pokvareni Štrumf! Uništit će mi reputaciju! Kladim se da je čarolija kojom ću vratiti svoj izgled u laboratoriji velikog Štrumfa. Da vidimo. Bolje stanovanje i napici. Ne, nije to. Čarolije za plavlje ljubičice. Ne. Aha, čekaj. Aha! Umeće telesne promene. Znao sam da ću je naći. Dobro, štrupnice te čvorove! Duboko zarite te kočeve! Evo ti java! Jadni gospodar Gargamel, moram da ga spasem. Bravo, mali Štrumfovi. Sada znate da ujedinjeni štrumfujemo, ali zavađeni propadamo. Sad možete da me odvežete, jer ja u stvari nisam Gargamel. Ja sam vaš dragi veliki Štrumf. Da, a ja sam Štrumfeta. Ali ozbiljan sam, odvežite me. Bez Štrumfanja, Gargamele. Zaustavi ih, veliki Štrumfer, ti si tako snažan i hrabar i... Gubi se, Gristomala! Ja sam Gargamel i ne trebaš mi više! Gargamel? Vidiš ovo? Našao sam tvoju tajnu čaroliju! Gargamel? A sad me gledaj u oči! Nikada! Ne, čekaj! Ja tebi, ti meni! Obojicu nas preokreni! On jeste Gargamel! Osjećam se tako krivo! Držite, moji mali, dragi Štrumfovi! Moji si! Sve ću vas pohvatati! Samo vi bežite! Nećete mi pobeći! Spremite se! Evo ga! O, kukumeni! Gde su nestali? Aha! Spremljeni ražnić od Štrumfova! Ja mrzim ražnić od Štrumfova. Štrumfuj se ko može! Ovo nije logično. Veliki Štrumf nije Gargamel. Ili je Gargamel veliki Štrumf? Jer ako Gargamel nije veliki Štrumf, onda je Gargamel... Gargamel! Bežite za ime Štrumfa. Ovamo! Azrael! Sad nam nema Štrumfa. Ako hoćeš da pojedeš Štrumfa, pojedi njega, a mene ostavi na miru! Azrele, šta radiš to? Jao! Tako je, Azrele! Štrumf nika pameti! Dobra, mate! Pustite sa to, Štrumfovi! Hajde da se vratimo u selo! Ti čupala, mačketino! Vidiš šta si uradio? Pustio si da Štrumfovi pobegnu! Nema veze! Znam gde im je selo. Ovde je. Tačno se sećam. Onda skrenem desno od ovog drveta. Ili levo. A onda opet desno. I opet... I... Čudno. Ovoga se ne sećam. Eno ga napred. Moja straćara. O, te pokvarene male, bedne, plave ništarije! Opet su to učinili, uhvatit ću ih! Jednog dana! Štrumfove! A, kako je lepo videti moje male Štrumfove, kako su opet srećni! Zdravo, veliki Štrumfe! Štrumfan dan, zar ne? Zdravo, Štrumfeta! Da, baš... Štrumfeta! Za koga ćeš da suda, Štrumfeta? E pa ja... A šta kažeš na nekog niskog, plavog i zgodnog, Štrumfeta? A pa ja... Ne, ona će se udati za mene, zar ne, Štrumfeta? Pa ja... Svi ste pomerili Štrumfom, ona voli mene! Mene voli, mene! Dosta! Dosta je s ovim prepirkama. Štrumfeta, moraš da doneseš konačnu odluku jednom za svagda. Ja sam već razmislila, veliki Štrumfe, i odlučila sam
Da! Da sam premlada za udaju. A osim toga, nikad ne bih mogla da izaberem samo jednog, zato što vas sve volim. Kako reče pametan Štrumf, uvek je tu naredno proleće.